Ovog vikenda na gradskom bazenu održava se Final Four druge lige Srbije u vaterpolu. Pored vaterpolu kluba Požarevac učestvuju ekipe iz Zemuna, Paraćina i sa Vračara. I ovaj rezultat kao i sve ostalo što smo radili tokom ovog leta idu u prilog onome što smo kako direktor sportskog centra, tako ja potencirao od početka ove letnje sezone, a to je maksimalna podrška i maksimalna podrška razvoju vodenih sportova. Videli ste veliki broj zaista sportskih manifestacija i događaja ovde na gradskom bazenu, veliki broj programa, takođe i kampovi koji su još uvek u toku, tako da grad Požarevac je učestvovao u svemu tome i dao punu podršku kako finansijsku, tako i logističku u sprovođenju svega toga, dakle dao punu podršku razvoju vodenih sportova. Leto na bazenu bilo je veoma intenzivno. Plivački i vaterpolo kampovi, što može doprineti razvoju vaterpola u Požarevcu. Nama je ovo prvo učešće na Final Fouru, prvi plasman na Final Four. Veliki uspeh, do godine slavimo 10 godina kluba. Nadam se da će se ta tradicija nastavljati da postižemo dobre rezultate i cilj nam je da u našem timu bude sve više naših sugrađana. Ove godine imamo dosta igrača sa strane koji su nam pomogli da postignemo ovaj uspeh, ali tu su i naši igrači koji su odigrali na zavidnom nivou i njima se sad ovom prilikom zahvaljujem. Final Four je bukvalno utakmica u polufinale, najbitnija utakmica, što ako pobedimo polufinale imamo velike šanse da budemo prvaci druge lige. Požarevljani se u polufinalu sastaju sa favorizovanom ekipom Zemuna. Ja sam momcima rekao opušteno, šta uradimo, uradimo. Bilo bi lepo da se pobedi, da gricnemo taj trofej, ali neće biti ništa, nećemo biti ništa manje srećni i ako ne pobedimo. U svakom slučaju, kao i u svakom sportu, idemo uvek na pobedu. Ne želim da ovo zvuči kao neko opravdanje za eventualan neuspeh, odnosno poraz, ali to znaju i momci. Idemo na pobedu, pa šta nam Bog da, očekamo jednu veliku vaterpolu priredbu u subotu i nedelju i ovim putem pozivam sve naše sugrađane da se što u većem broju pojave i da bodre naše momke. Biće montirane i tribine za oko 200 gledalaca. Smatram da je ovo leto bilo najuspešnije, možda čak i zbog ovih kampova Nikole Rađena, jer nam je to dosta poboljšalo i tehniku i pre svega kondiciju. Kao što je trener rekao, imali smo i momke sa strane, ali opet i mi iz kluba smo dosta igrali, tako da nadamo se najbolje na Final Fouru, šta bude biće, mi igramo za pobedu. Zbog održavanja Final Foura druge lige Srbije u vaterpolu tokom vikenda bazen će raditi od 9:30 do 12 sati, a ulaz biće slobodan.